Đinđeru, da li su svi otišli? Jasno, ne brini. Baš sam se umorila danas. I misle, tabli je lako, pišu, brišu, ne misle, pa pogriješe, pa ponovo pišu, pa ponovo brišu. Ceo dan sam mokra, nije ni čudo što me leđa bole. A šta misliš? Da je meni kredi lakše, brzo me potroše, ali to nije problem. Problem je u tome što me koriste kao oružje. Gađaju se međusobno. E, znate li onog iz zadnje klupe? E, on me bacio tako da sam preletio pola učionice i udario glavom u prozor. Evo, čak tu negdje imam i čvorugu. Šta biste rekli da ste na našem mjestu? Penju se na nas, prevrću nas i pišu ljubavne poruke na nama. Šta da radimo? To se više ne može izdržati. Imam ideju. Hajde da idemo u svet. Kaži, idemo. A gde je svet? Pa, ne znam. Hajde da se sakrijemo, da vidimo šta će oni bez nas. Super, idemo brzo, zvonilo je za kraj odmora, sad će oni da otrče. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Nema table. Ni sunđera. Nema naših klupa. Nema ni kede. Ovo nije moguće. Šta sada radimo? Ovo nije moguće. Šta sada da radimo? Ovo nije moguće. Šta sada radimo? Ovo nije moguće. Šta sada da radimo? Ovo nije moguće. Šta sada radimo? Možda smo mi krivi što nema ni table, ni sunđere, ni klupe, ni kredi. Kako mi? Kako mi? Kako mi? Kako mi? Kako mi? Gađali smo se sunđerom i kredom. Prevrtali klupe i pisali po njima. Mi smo se ponašali kao pravi djaci, to moramo priznati. Priznajemo! Priznajemo. Više nikada se tako ne bismo ponašali, samo kada biste vratili tabla, kreda, klupe i sunca. Stvarno? Obećavate li? Stvarno? Obećavate li? Stvarno? Obećavate li? Stvarno, obećavate li? Obećavamo. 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 Mi smo djeca vesela, tralala, tralala. Učit ćemo, odit ćemo, neka svako zna. Mi smo djeca vesela, tralala, tralala. Učit ćemo, radit ćemo, neka svako zna. Mi smo djeca vesela, tralala, tralala. Učit ćemo, radit ćemo, neka svako zna. Mi smo djeca vesela, tralala, tralala. Učit ćemo, radit ćemo, neka svako zna. Mi smo djeca vesela, tralala, tralala. Učit ćemo, radit ćemo, neka svako zna, neka svako zna. Mi smo djeca, vesela, tralala, tralala, učit ćemo, radit ćemo, neka svako zna.